prvom želim... Da, tačno, pomfrit. Naravno. O, to je lako. I ja to mogu. Dakle, prvo mi treba naravno krompir. Mislim da će ovaj biti taman. A još imam uređaj za čišćenje povrća. Gledajte kako radi. O da, to je jako zabavno. Eto, ne moram ni ruke da prljam. A sada mogu iseći krompir. Da, odlično mi ide. Oh my. Oho! Cool. Baka nema nikakve uređaje, ali ispunit ću taj zadatak. Prženi krompirići nisu zdravi, tako da ću spremiti za moju unuku nešto drugo. Koristit ću povrće. Sigurna sam da će se malo i dopasti. Prvo mi treba šargarepa. Sad ću je lepo iseći. Da, tako je. Jao, šta se dešava? O da, to je jako zabavno. A Wednesday opet eksperimentiše sa hranom. Ne paničite, samo sam oljuštila krompir, kako znam. Brzo i zabavno. Zar to nije opasno? Treba raditi sve pažljivo da ne bih povredila prste. Koristit ću moderni uređaj da bih isekla sredinu od jabuke. Da, tako je. To će biti pakovanje. Cool. Gledajte. Baš je lepo, zar ne? Sada unutra stavljam šargarepu. Joj! I meni je ostao posljednji dodir. Jao, Wednesday ima testeru. Već sam završila i moje prsti su na mestu. Vreme je da dam mom jelu odgovarajuću boju. Ako dodam par latica crne ruže, a zatim kažem čaroliju, onda će krompir postati crn. Da, gledajte. Jao, a moj krompir je napravio žurku u tiganju. Ulje prska na sve strane. Ja ću napraviti za malo lepu dugu od pomfrita. Pogledajte kako je to lepo i slatko. Imam čak i čini za sos u obliku srca. O, to je preslatko. O, da, lepota. Jao, Wednesday, a tvoj krompir je izgoreo. Mislite? Onda ću napraviti crni dvorac od njega. To će biti strašno lepo. Gledajte. Baš mi se sviđa. O, kako originalno. Hvala. A evo krvavi kečap. Bravo, bravo. Prijatno. Wow! Hoću da probam prvo dugu. Tako je lepa. Nadam se da je još i ukusna. Sad ću da probam. Super! Baš mi se sviđa. Gledajte mi jezik. Cool. Dakle, šta dalje? Ovaj pomfrit više liči na šargarepu. Dobro, sad ću probati. Pa to jeste šargarepa. Nije loše, bako, hvala. Drago mi je. Još nikad nisam vidjela dvorac od pomfrita. To je fantastično. Oduševljena sam. To nije samo jako lepo, već i mnogo ukusno. O, da. Blago meni. Dakle, pobedila je Wednesday. Čestitam. Kako? To nije fair. Spremite mi, molim vas, burger. Ovakav. Naravno, draga. Okej. Odličan zadatak. Ja sam spremna da počnem. Obične lepinje su dosadne. Bolje da uzmem crne i napravim burger u obliku monstruma. Prvo stavljam salatu, a zatim sok od paradajza,
koji liči na krv. A, Bože, Wednesday! Bako, smirite se. To je kečap. Dakle, preliću burger sa njim. A zatim ispržiti pljeskavicu. Imam jednu, samo što je zaleđena. Kako je brzo spremiti? Tačno, treba mi dinamit. Opet su se uplašili. Dakle, vreme da napravim malu eksploziju. Wednesday, uplašila si nas, opet. Izvinite, ali morala sam da ispržem pljeskavicu. Stavljam ga na burger. A sad ću napraviti zubi od topljenog sira. Tako je. A evo moje omiljene ljute papričice. Od nje ću napraviti rogovi. Stvar, gde su pileće šape? Hvala ti. Eto, moj burger je spreman. Prijatno. Jau, kako strašno. Dakle, sad ja? Hvala na mlevenom mesu, Bako. Thank you. Ne podnosim ga. Gdje? Odvratno. Sve super. Bravo, dušo. Marshmallow je mnogo bolji. To je baš ono što mi treba. Stavit ću ga u mikrotalasnu. I marshmallow će se povećati. Eto, jesam rekla. Kako vruće. O, bravo, dušo. Hvala na podršci, Bako. I ja tebe volim. Dakle, sada marshmallow treba iseći na 2 dela. A zatim ću uzeti roze nutelu. To će biti umjesto kečapa. O, divno. A umjesto pljeskavice stavit ću čokoladu. Divno, boje je ekstra. A umjesto salate koristit ću žele bombone. Gledajte. Odlično mi ide. I sama bih rado pojela taj burger. Obožavam Skittles bombone. Čekajte, imam ideju. Napravit ću oči. Da. Gledajte, kakvog slatkog jednoroga sam napravila. Jel vam se sviđa? Meni mnogo. I meni, draga. A Wednesday je napravila nekog monstruma. A baka će napraviti klasičan burger. Prvo treba napraviti pljeskavice od mlevenog mesa. A gledajte kako je lepa. A sad mi treba majonez. A mnogo je ukusan. Sipat ću ga na lepinju. Ostalo je dodati salatu i svež paradajz. Kakav miris. Nevjerovatno. Unuka će biti jako zadovoljna 100%. A za malo da zaboravim na kečap. Tako je. Sipat ću ga preko sira. A moj burger je spreman. Svaka mi čast. Stavit ću ga u ovu lepu kutiju. A prijatno, dušo. Wow! Kakav je to monstrum? Da li se ujeda? Ne, ovakav burger sa pilećim šapama sigurno neću jesti. Bolje da probam slatki burger od Enid. Izgleda prelepo. A kakav je ukus? Wow! To je fantastično! Oduševljena sam. A šta je baka spremila? Ovaj burger izgleda jako dobro. To je baš ono što sam htjela. A baka je pobedila, čestitam. A baka je najbolja. A sad mi napravite mlečni koktel. Jel može? Naravno da može. Važi. Mogu ja to?
Da vidimo. Prvo će mi trebati uređaj za mleko i sladoled. Prvo sipam mleko, a zatim dodajem omiljeni sladoled Baskin Robbins. A evo specijalne kašike. Kako teško! Ups, ovo nisam planirala. Na kugli je ostala moja kosa, ali to niko nije video, nema veze. Odlično, stavljam poklopac i uključujem. A dok se koktel meša, ja ću ukrasiti čašu. Koristit ću šarene konfete. A kako da ih zalepim za čašu? Znam. Ako poližem krajeve čaše, konfete će se zalepiti. Zar to nije genijalno? Sipam koktel u čašu, a zatim dodajem ove bombone. Nemoj sve pojesti. Da, u pravu si, bako. Sipam bombone u koktel, dodajem slamku i to je to. O, da, boja je prelepa. Obožavam šlag. Moram dodati ga u koktel. A još ću staviti žaleuši i rog. To je to. Sad sam završila. Hvala, bako. A kako si ti? O, tačno. Skroz sam zaboravila na svoj koktel. Dakle, hitno mi treba mleko i čokoladni sladoled. U stvari, znate šta? Čokolade ne može biti previše. Dakle, stavit ću još i čokoladu. Dakle, jesu svi spremni? Onda gledajte kako brzo baka meša. Umorila sam se. Jadna baka. Bako, čekaj. Imam blender za tebe. Eto, izvoli. O, hvala, draga. Dakle, treba sipati sve unutra. Tako je. A sada uključujem. Kako je moćan. Isključujem. Mislim da je dovoljno. Sada sipam to sve u čašu. Gdje je šlag? Enid, hoćeš mi pozajmiti? Nemoj biti cicija. Gledaj šta je tamo. Kako si naivna. Dakle, sipat ću šlag. A zatim dodati čokoladne mrvice. O, da. Divno. Ubacujem slamku i to je to. A ja ću uzeti zeleni sladoled od pistaća. Pogledajte kakva lepa boja. Ovaj blender mi neće trebati, jer imam svoj. On je mnogo bolji. Da, gledajte kako dobro radi. A sad mi treba čaša u obliku lobanje. Preliću je sirupom od jagoda. A zatim sipati koktel unutra. Stvar, donesi mi šlag. Brzo. Kome tako golica? Prestani. Da, hvala. Svaka čast. Thank you. Dakle, sipam šlag. Cool. A sad ću dodati malo ljubičaste boje. I par žale očiju. O da, divno. Stavljam zubi i uši. I to je to. I ja sam završila. Prijatno, draga. Wow, svaka vam čast. Kako zabavno piće, sad ću ga probati. Sviđa mi se. I žele bombone su super. Odlično. Hvala ti, Wednesday. To je mnogo dobro. Dakle, idemo dalje. Wow, ovog jednoroga je sigurno napravila Enid. Ekstra. I koktel je mnogo dobar. U stvari, čekajte. Šta je to? Kosa? Ozbiljno? Ne, odvratno. Takvu
Takvo piće ne sme da se pije. A čokoladni koktel mi se jako sviđa. A divno. Koga je zabrati? Znam. Pobedila baka. Ja? Jeste čuli? Ja sam najbolja. Zdravo, učiteljice Monika. Grace, zašto imaš rukavice na rukama? Mi smo u školi, a ne na polju. Šta? Odlučila si da uneseš tortu učionici? Ja, otkrila me. Stani, šta to nosiš? To je globus za geografiju. Jel da? Daj da proverim. Aha, to je opet torta. Grace, nemoj me nervirati. Nema nikog, a čas počinje za 5 minuta. Ipak ću ući sa tortom. Uspeću. Grace, ozbiljno? Marš odavde. Šta? Velika žvaka? To je već previše. Odlično, uspela sam da joj skrenem pažnju. Uhvatila sam. Šta? Grace je opet došla sa tortom. Neću joj dati da uđe u učionicu. Eto ti. U pomoć! I to je bio strajk. Grace, ako si ponovo sa tortom, sigurno ću zvati roditelje. Daj da ti proverim ranac. Nema ništa, osim knjiga. Dobro, očigledno si me ipak poslušala. Možeš ući. Čas će uskoro početi. Poverovale? Uspela sam da unesem slatkiš. Sad ću vam sve objasniti. Dakle, odlučila sam da će jednog pačeta biti suviše malo za mene. Tako da sam donela ogromnu tortu. Gde sam je sakrila? Moj ranac je torta. Zamislite. Šta? Stvarno si uradila to? Ne mogu da verujem. Da, prvo mi nije dobro išlo, ali na kraju sam uspela da prevarim učiteljicu. Jedva čekam da je probam. Lili, posluži se. Da, kako ukusno. Daj meni, molim te. Naravno, uzmi. Baš ukusno. Grace, svaka čast. Hvala, znam da sam pametna. M&M's mora ulepšati algebru. Stani. Ne smeš ući unutra sa hranom. Možeš sve baciti u korpu. Da bacim? Ne, ovdje je toliko bombona, neću dati. Grace, ne budi tvrdoglava, daj mi bombone. O ne! Moje bombone? Sad su u smeću. Moraš poštovati pravila. Opa, Quentin, kako lep kostim imaš. Zdravo. Čekaj, zašto imaš takav šešir? Aha, znala sam, hteo si da uneseš sok. Daj mi, to ide u smeće. Ne želim ništa da čujem. Idi na čas. Prvi ćeš izaći na tablu. Dakle, ko je sljedeći? Dobar dan. Tani, prvo te moram proveriti. Gde kriješ slatkiše? Ranac, pokaži ga. To nije moje? Da, kako da ne? Ispričat ćeš to direktoru. Uzet ću ti sve slatkiše. Sve to ide u smeće. Sad možeš proći. Toliko sam zabrana okačila, a njih baš briga. Nema više nikog? Odlično! Znači mogu pojesti sve te slatkiše. To je najbolji dan u mom životu. Ovdje ima sve što volim. Blago meni. Da. Učiteljice, halo? Ovo je odlična prilika da uzmemo slatkiše. Hajde, devojke. Samo polako da je ne probudimo. Odlično.
tišina. Imam toliko žvaka, daću drugarima. O, učiteljica Monika je ovdje? Mogu da uđem. Samo nakon pregleda. Da li imaš slatkiše, priznaj. Znam da kriješ nešto u džepu. Sad ću sve naći. O, evo ih. Odlično, sad možeš proći. Moje čokoladice. Joho, nastavnica sve oduzima, treba nešto smisliti. O, tačno! Došla mi je super ideja. Mogu napraviti nokte od šarene hubabube. Učiteljica sigurno neće primetiti. Stani, moram te provjeriti. Aha, da vidim. Otvori usta. Prazno. Daj da ti pregledam uši. Valjda sve u redu, možeš da ideš. Čekaj, šta sa tvojim noktima, Lili? Ništa, to je novi manikir. A, da? Pa to je super, vidi, imam i ja lep manikir. Dobro prođe, Lili. Da, uspjela sam da unesem žvaku. Grace, a vidi mi manikir. Oho, baš lepo. Da li čuj ovo? To su jestivi nokti, mogu ih pojesti. Šta? Kako je to moguće? Nokti su mi od žvake i učiteljica Monika to nije primetila. Ladno sam ušla unutra sa žvakom. Super! Ne mogu da verujem. Grace, jesi li dobro? Pa dobro, nastavit ću da jedem. Kako smešan video. Moram pokazati Quentinu. Umreće od smeha. Jao, to je baš super. Obožavam. Učiteljica je još tu. Neću moći da prođem sa čokoladom pored nje. Jao, treba nešto smisliti. O, ideja. Maskiraću čokoladice. Treba samo napraviti nalepnice u obliku telefona. Onda ću umotati čokolade u ove nalepnice. Tako je. Ovo je genijalno. Pravi telefon ću sakriti ovdje. A čokoladni ću uzeti kao da pričam sa mamom. Halo, da mama, sve je u redu. Dobar dan, nastavnice. Pričam sa mamom. A da, naravno. Prođi. Da, poverovala je. Ups. Šta se to čuje? Jamie, imaš 2 telefona. Osjećam da me lažeš. Da, imam 2 telefona. Šta nije u redu? Jel da? Imaš 2 mame, jeli? Daj mi, ja mislim da je jedan od telefona lažan. Sve jasno. O, ne! Slomila sam zub. O, pogrešila sam. Ovo ću uzeti. Čekajte, to je također moje. Doviđenja. Ja nisam stigao da ručam i ješću na času. O, šta se dešava tamo? Šta kažete, čokolada? Ne može. Grace? Dobro, prođi. Lili? Ne. Kokice su također zabranjene. Quentin, da li ideš na čas ili u trpezariju? U trpezariju. Treba nešto smisliti. Znam. Sakriću svu svoju hranu u knjizi. Barem neka korist od udžbenika iz matematike. To je to. Mogu da krenem. Kako sam pametan. O, Lili, daj mi naočare. Ne vidim ništa. U naočarima ću sigurno izgledati pametnije. Stani, šta nosiš? Udžbenik, slabo verujem. Ovdje nešto nije u redu. Zašto? Ja volim da učim. Jel da? Sad ćemo to provjeriti. Hvala, učiteljice. Za malo da me otkrije. Sad mogu lepo da ručam. Kakav miris. O, da. O, Quentin je doneo hranu iz meka. Hoću i ja. O, kako ukusno. Oho, Quentin, pa ti si car. Kako si to uradio? Hoću i ja.
Poslužite se, drugari. Nije mi žao. U ormariću uvek imam moju omiljenu fantu. Obožavam je. Ali neće me pustiti na časanju. O, Lili, ćao. O, takva je pametnica. Ponosna sam na nju. Moram se uozbiljiti. O, Grace, ćao. Počela sam da učim hemiju. To je tako zanimljivo. Znaš šta će se desiti kad pomešamo ove sastojke? Znaš šta? Dala si mi dobru ideju. Ja? Tebi? Da, mogu li da pozajmim to? Ali čekaj, to je moje. Dakle, ovo treba prosuti. Jao, kakav smrad. Nadam se da čistačica neće se znati da sam to ja uradila. Tako je. Ojoj. Pa dobro, sada treba sipati ove pruvete različite ukuse fante. Odlično mi ide. Učiteljica nikad neće saznati da je to obična fanta. Kako sam pametna. Dobar dan. Grace, i ti se baviš hemijom? Wow, svaka čast. Hvala, mogu li da prođem? Ne, čekaj. Moram nešto da ti pokažem. Pođi za mnom. Sedi. Nećeš verovati, ali ja obožavam hemiju, iako predajem fiziku. Hajde da odradimo neki eksperiment. Znam jedan dobar. Gledaj ovo. Da, i ovo ću dodati. Tako je. Nešto nedostaje. O, Grace, daj mi svoje pruvete, molim te. O, šta? Ne, nemojte. Ma šta ti je, uzet ću samo malo. Sipat ću posljednji sastojak. Kakva čudna reakcija. To nije trebalo da se desi. Grace, kako ćeš objasniti to? Verovatno je to loš eksperiment. U redu, priznajem, to je bila fanta. Doviđenja. Bezobrazluk.